gib mir ein Kilo Kaffee und einen Stapel Würfel. Wie hoch ist das Gehalt und ob es eine Versicherung gibt? Šta je ta zinula? Šta ti radiš? Čupam pa sadim. Učim njemački. Ti učiš njemački. Šta će tebi njemački? Da mi je samo znat. Šta će mi njemački? Šta će mi njemački? Valja ić, ženska glavo. Valja ić. Vidiš da su retardi opet izglasali SDA. Pametnije bi tebi bilo učit njemački i ne gledat one serije. Valja ić. Vidiš da svako pametan se kupi i ode. Da živi normalno. Samo retardi i SDA glasači ostaju. I ovi ratni profiteri što su se povaljali u institucije pa glume nešto po kafama. Zvala nas je šefa na prilog. Čuj to. Ja. Otišao im Damir jučer gor u Njemačku, pa vi će došte. Damir, pa Damir je meni pokazao ovu aplikaciju. On ti je tamo u Luncenu. Tam živi kad je skoro čitav život. Čitav jezik čovjek naučio preko ovog. Ja ga baš pitao i malo šta. A kakva je aplikacija? Gdje da vidi? Pa evo, Hinative se zove. Može preko kompjutera i preko mobitela. Traži ti sebe, Lenovo, ne dram na mobitel. Ma deba, šta će mi to pomoć? Ljudi kurseve plaćaju pa jedva nauči. Pa plaćaju kad su budale, Bolan, gledaj ovo, Damir naučio čitav jezik preko ovo. Gledaj ovo, uzmiš ovdje, prvo se registruj. Pa sad. Gledaj sad, prvo se ovdje registruj. Znači, možeš preko maila, možeš Facebooka, Twittera, Boga. Znači, ićemo ovdje Facebook. Evo, idemo preko Facebooka tvog sad. Nastavi kao Hani. I sad ovdje odabereš koji je tvoj jezik. Znači, tvoj je Bosnijan. Evo. Da bereš tu Bosnijan, odeš dol, koji te zanima, zanima nas, njemački, german, evo. Inači ti si gor fluent, dol si beginner. I ideš prije country, region you know well. Znači, koju državu znaš dobro, znam Bosnu, eto što da znam. U koju državu zainteresovan, zainteresovan sam u Germaniji. Eto ga, u šta ću drugo biti zainteresovan. I vidiš odmah tvoja slika, tvoje mail, sve tu tvoje. I odeš samo signup, i evo. Sad ti tu, znači, registrovana, odeš ovo next, isklikaš tu neke upute za početak, šta ja znam, i start now. I sad ako hoćeš saznat kako se nešto kaže na njemački, odeš samo ovdje ask, brate, i ovdje dole, znači, možeš pitat na više načina, mogu ti čak ljudi i da ti izgovore kako se to kaže. Evo, odeš, na primjer, how do you say this, i odeš ovdje, znači, u german, kako se kaže. I kažeš ovdje, dajte mi kilu telećih rebara. I odeš do fino ask. I evo, question about German. Kako se kaže na njemačkom, dajte mi kilu telećih rebara. Telećih rebara? Pa tebi samo neke slokat šta god. Pa moram kad odem tam u mesnicu otići da kupit nešto da jedem. Kako ću im objasniti, dajte mi teleća rebra, ha? Pa digni majicu i pokaži. Ma nemoj. A od tako i jaja kuhovat. Idi materi te prišla na tam televizor. Idi, nema me nervirat, hajde. Uglavnom, šefa nas je zvala večeras, a ti si trebaoš okupat. Jel smrdiš dol do ograde? I promijeni trash, ne mogu ni zamisliti kakva je situacija u gaćama. Zadovoljavajuća. Sve dok me ništa ne svrbi, dobro je. Ugade, gadni. I kad ćeš raskovat onu paletu? Naš otka stoji napolj. Nema potrebe. Nema potrebe nikakve. Pa stoji 3 mjeseca, pokisnut će opet. I može da stoji još 20 godina, ništa joj neće biti. I nema me nervira, pusti me da učim. Ne makar uzmi nazovi. Ja vičem šef i nazvat ćemo dok vidimo. Pa normalno da ću nazvat. Da im se ima kad meso odmrznut. I da ima kad mezu nasjeća. Ne, mi dođemo. Joj, jeste nas iznenadili. Nisam ništa stigla napraviti. Meni prospa priče tu. Nisi stigla. Gdje je broj? De, hajde, ne budi bezobrazan, konjuno. Što sam bezobrazan? Pa ti izgorao od šefe. Svaki put joj govoriš da nemoj ništa pravi, da sjedi, eto, mi došli na kafu samo. Pusti je, nek pravi. Imam je vremena, pa neću nikud pobjeći dok se ispeče, pusti je. S kojim ja gladežom živim? Ti bi bio u stanju rođenu mater pojesti. Puti, zvoni, nemoj da tebe pojedim. Ide, prestan to trljati, vičeba, ideš mi na živce. Ha, halo, halo, Sakibe, selam Alejić, kako je? A na poslu ti, jel? Neke, brate, samo radi. Ne kažu džaba stari ljudi, ba, ko radi, ne boji se glad.
Ja, jest. Nego kontali mi onaj, doć na prelo malo, pa reko da se najavim. Pa ne znam, eto, za jedno sahate to ako vama godi. Ne znam ništa ne pravi. Doćemo za sahat, eto, ako ima bujruma. Ma nećemo na večeru, pa nemojte se zahmetiti. Ama nemojte radi nas, mi bi samo na kavu. Hajde, eto, ako hoćeš, nije belaj. Ma nije be, eto, ja. Ma kakvi pit, ljudino, ban petak, čovječe, danas, ma nema šanse. Ma nema teorije, ne dolazi u obzir. Ma da... Jel? E, ako je od tvog oca rakija, more vala po jednu, da popijemo makar gorli ja i ti zajedno, ako Bog da. Jes, brate, jes. Hajde, vidimo se onda za jedno sahar. Hajde, poselami na post. Ulite, čača, te jebo to! Što je bilo? Što se deriš? Viče, hoće roštilj da upali. Pa ti što čovjeka džaba zahmetiš, čovjek s posla dolazi. Ti, grahušo, ni jedne. 3 dana jedem onaj grah, kurca mi svira ko formula. Nek iznese, i ja njemu iznesem. Da ne možda popio kafu i otišao kući. Ja sam na birovu, a on je, boga mi, radi u babinoj firmi. I treba da iznosi. Pa stid me više ženi. Kad god dođem, ona iznosi svega. Pa ako te je stid, onda ti se fino najedi i izvinio je se kasnije. E, majko draga, onda nađi šta ću po njej ženi zamotat. A ti se idi okupaj. Gib mir zvej cvaj helden. Helden. Kako se kaje meza u pičku, ma. Što misliš da ponesem pola kile granduše i ovu milku? Pa jes ti normalna, Demirec? Demirec jes normalna. Što, šta je? Ostavi to u frižder, nemoj da skočim na tebe. Milku i grandušu nosit. Stavi one dvoje štapiće i teglu pekmeza. Pa daj prokletinju, šta je? Čovjek hoće rošti da upali, a tebi žao čokolade ljudima da ponesem. Nije mi žao, samo ti kažem da ideš ostav to u frižder. I nemoj više biti naporna, čovječe Boži. Idi mi nađi gaće da se okupam za čas. Gib mir ein die an Hunger die SS falszen Schweins zu teil, ko da učim dovu, a ne njemački jebote proha. Eno te no tamo kupatelu. Hajde izlazi iz sobe više, odubio se, seću se deći tu. I dobro se istrljam. Joj, ako te ja istrljam. Ako te ja istrljam. I stav te gaće odmah u mašinu. Ne mogu ne zamisli smrada. Možeš pomir se? Ča ću svom darim da pomiriši. Majmune. Zime hiljada, polina milion. Dok se skupimo, bit će nas i bilion. Zime hiljada, a boli me vjetra, mene voli moja mala Petra. I stvarnija, najjača smo familija na Balkanu. Imamo armiju već formiranu. Braćale, sestraćale, dobro znaju da je hejterima došlo vrijeme kraju. Mi smo armija. Mrzi me hiljada, voli me milion. Nema veze, bit će nas u bilion. Mrzi me hiljada, voli me Petra. Bitno da je tu moja mala Esma. Mi smo armija. Mi smo armija. Naj na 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 na. Naj na na na. Naj na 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 na. Najveći sam debil. Na Balkanu imamo armiju već formirano. Kidare, djefurlija, dobro znaju
treba dislajka, vrijeme je kraju. Pisvarnija, trrrrrrr. Kako si youtuberu prodata dušo, koga si slušao, gdje si sve ušao? Pisvarnija, ananana, najnanana, najnana, najnanana, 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 tararara. Vrzi me hiljada, voli me milion, nema veze, bit će nas i bilion. Mrzi me hiljada, voli me kurac, bitno da mene mala, mala Petra voli. Mrzi me hiljada, voli me milijarda, usmar mi je. Najnanana, najnana, najnanana, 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 najnanana. Najnana, najnana, najnana. Ajde, spremna, evo ja gotov. Čekaj da se malo našminkam i počešljam. Ajde, bala, ne ideš na mis svijeta jebot. Moram se sredit. Pa šta će ti tolika oprema, Bor, teko da mijenjaš gezoizne u golfa? Šta ti ovo, materet? Šta ti ovo, hajde? Za oči. Za oči. Dobro, za oči. A ovo, zašto je ovo? Isto za oči. Isto za oči. Pa koliko imaš ti očiju? 15, jel? Koja je razlika sad između ovo dvoje? Aj, koja je razlika? A koja je kod tebe razlika rama u kompjuter? DDR3, DDR4. Pa eto, i ovo je dedeš za jedno oko, dedeš za drugu. Hajde, izlazi više napolje, kreći. Ostavi, upadaj mi svjetlo, nek mislim da smo kod kuće. Ostavit ću, hajde, izlazi više.